Mir Boži i Hristos se rodi. Srećni vam božićni i novogodišnji praznici, a prvu ovogodišnju emisiju počinjemo sa proslavom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, snimkom jednog dela svečane liturgije koja je održana za Badnje veče u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi. Proroka Miheja,
Vernici koji poštuju gregorijanski kalendar proslavili su Božić 25. decembra, a već tradicionalno to veče su članovi Skuda Janko Čmelik iz Stare Pazove organizovali božićni koncert na kome su se predstavile sve programske sekcije i na taj način su u društvu svečano završili još jednu godinu. A krajem decembra mi smo zabeležili i koncert dečjih grupa Kuda mladost iz Nove Pazove koji je svojim prisustvom obogatio legendarni Raša Popov. Baš me strašno kopka, kako se pravi klopka. Kakav trik to mora da se igra kad za cirkus žele da uhvate tigra. Stihovima Radivoja Raše Popova, književnika, publiciste, televizijskog novinara, autora emisija Varošarije, Fazoni i Fore u snu sna, počeo je koncert dečjih grupa Kuda mladost u Novoj Pazovi. Gost je govorio njemu omiljene bajke i svoje stihove iz knjiga za najmlađe. Žabac koji ne zna da ćuti, Šešir bez dna, Mokrinski patuljci i mnogih drugih, a trenutno priprema novu knjigu o deci. Sad sam u fazi kada pokušavam da napišem knjigu o detetu kao tajni ili dete kao zagonetka. Tu bih hteo da deci i roditeljima predočim najvažniju knjigu iz dečje psihijatrije, dečje psihologije. To je knjiga koju je napisala rođena ćerka Sigmunda Freuda. Ona je napisala knjigu Normalnost i abnormalnost u detinjstvu, inače to se zove dečja psihoanaliza. Ja bih hteo da napišem to, sad se spremam da počnem da pišem tu knjigu, Dete kao tajna, dete kao misterija, čitajući Anu Freud. E sad, ne pišem pesme, to ne može u pesmama da se iskaže. Misli Ane Freud zaslužuju da budu prevedene na taj način prenesene srpskom čitaocu i malom i roditelju. Rašu Popova nazivaju večitim detetom, ali i filozofom koji govori u čemu je tajna vaspitanja dece. U roditeljskom srcu je ta tajna sakrivena. Ne može niko osim roditelja naučiti roditelje kako da vole svoju decu. Svaki roditelj voli svoju decu na svoj način. Happy birthday to you, ne turaj prst u struju, moraš da se brineš, da nam ne pogineš, jedan se nije brino, na snegu jaknu skino, odgleda se trzo, dok se nije smrzo. Ovo je Raši najmilija pesma, a gostovanje u Novoj Pazovi je bio jedan u nizu njegovih susreta sa decom u regionu krajem godine. Pitali smo ga da uporedi decu nekad i sad. Uvek deci pričam dve srpske narodne priče koje sam ja voleo kad sam imao 5 i 6 godina. Zanimljivo je da sva ta deca primaju te dve priče koje sam ja voleo 1938. godine. To je dosta davno, to je u prošlom veku. Ja sam čovek iz prošlog veka. Ali ova deca nepogrešivo, jasno, primaju te dve male bajkice. Jedna je o tome da kad je Bog stvorio svet, da su ljudi svi znali dan i sat svoje smrti i to je izazvalo jedan nesporazum u bajci. I to naravno ovu decu zanima, jer svako dete od 5, 6, 7, od 6. godine počinje da shvata da je smrtno. Prema tome, ta bajka koju sam ja 1938. voleo, prihvatljiva je i ovoj deci. Ne postoje drugčija deca u vreme kompjutera i igrica. To su ona ista deca koja žive, koja saznaju da će umreti i koja zanima pitanje da li iko ikad sme i valja da zna dan i čas svoje smrti. Dakle, deca su ista. To su ta deca, živi stvorovi. Među korovom se zgurio deda i udara motikom. Kaže Bog, šta je radiš?
Kaže, ostavi me na miru, vidiš da sam zauzet. Kaže, kako sad si zauzet, alane si badavađisao i krao mi dane. Kaže, drugo je bilo lane. Lane sam znao da ću umreti do 12 sati sutradan i zato nisam teo da radim, nego sam badavađisao. A sad, prošao je onaj dan, ja živ. Prošlo je godinu dana, mene evo živ sam, ja zato moram da radim, da radim, da radim. Eto, dragi moji, to su najmilije moje bajke, pa ja sam slušao 1938. godine. Živjeli! Pored zdravlja i ljubavi, poštovaoci kulture sigurno su poželeli i u ovoj godini mnogo kvalitetnih programa u svim oblastima, dok su kulturni radnici, umetnici, ali i ljudi koji se bave kulturom amaterski, to jest iz ljubavi, poželeli sebi mnogo bolje dane za funkcionisanje. A u nastavku emisije donosimo reprizno prilog o Rudolfu Cetiniću, vajaru iz Novih Banovaca, koji je proglašen za najboljeg pojedinca u kulturi u 2014. godini. Njemu je pripala plaketa Svetlost. Od praistorije ljudi koriste drvo. Prvi štitovi bili su od drveta, drvo je praistorijski čovjek koristio za vatru u pećini, od drveta je bilo i prvo oružje, ali i nakit i ukrasi, mnogi predmeti koji se koriste u dnevnoj upotrebi, muzički instrumenti. Drvo prati čovjeka u život od rođenja. Dete spava u drvenoj kolevci, ljulja se na drvenom konjiću. Drvo kao prirodan materijal neistrpan je izvor ideja za skulpture i portrete Rudolfu Cetiniću. Ja sam nekad išao na radne akcije. Zadnji put kad sam bio na radnoj akciji, to je bilo 87. godine u Zagrebu. To mi je bila 9. radna akcija i 9 puta sam i udarnik. I tamo su iskopali neki koren. I meni se taj koren mnogo svidio i ja sam njega donao kući. Mada je bio sav sirov i težak i onda su mi svi rekli, pa imaš tako korenja i tamo kod nas. A ne, baš mi se svidio taj koren i ja sam ga donao kući. I eto, tako je to počelo. I onda sam Gde god vidim neko drvo, ja ne volim drvo da sečem, nego ako neko baci. Dok sam bio u Zemunu, sad sam ovdje u Banovcima, pa onda ljudi izbace pored kontejnera neki panj ili tako nešto, onda ja odmah trknem, stavim na bicikli, donesem kući, pa polako ga očistim i uvek bude nešto, mislim, od toga. A od koga ste učili tehniku? Nije od koga nisam učio. Eto, jednostavno, to je došlo. Samo od sebe. Mislim, ja nisam ni vidio da neko radi ovakve stvari. Tako da ima niko da mi pokaže. Jednostavno me skulptura privlači i onda sam tako krenuo sam da radim. Kažete da ne prodajete vaše radove? Ne. Ne prodajem zato što mi se mnogo sviđaju. I onda bi mi je, lepo mi je kad ih ovako vidim na gomili. Jednostavno vezan sam za njih i eto, ja volim kad, sad sam ih okačio po ovim žicama, tako da se svi se lepo vide i baš mi se svi sviđa. Eto, videli smo kako izgleda taj finalni produkt, tako da kažemo. Da, da. Mogli bismo sada da pogledamo i kako nastaje jedno umetničko delo, dakle taj proces od samog početka. Ja najviše volim da radim sa kiselim drvetom. Ono je čudno zato što je pre svega ima neku belu boju koja je kao slonova kost. I ovaj komad naravno namerno nisam farbao, baš da se vidi ta belina. Inače, volim ga i zato što kad se
kad se nađe negdje, ne zna se dok se očisti kora i sve ostalo, ne zna se šta će iz toga da ispadne. Evo, kod ovdje, na primjer, ispala jedna starija gospođa, a sa druge strane je ona kad je bila mlada. I to mi ovako, to mi je interesantno. Inače, ja to kiselo drvo volim i zato što mogu da ga sa ovim vodenim bajcom malo ofarbam, da se dobije onda i rad u boji. Uglavnom ih i bojim te radove, ali ovo sam, eto, namjerno ostavio. Ja, na primjer, imam ovdje ovo isto kiselo drvo. To će da bude ova jedna lepotica, ova jedna zver, to još nije završeno. Kad bude završeno, onda će i to da bude interesantno. Ovo ću rad, na primjer, malo da ofarbam, da se tu naprave te razlike i te nijanse. Inače, što se drva tiče, radim sa svim mogućim. Gdje god nađem neko parče, ja pogledam šta mogu od njega da napravim i uglavnom ispadne nešto interesantno. Mislim, ovo je na pola puta, evo kao i ovo. I onda kasnije uzem dasku pa lepo obradim, ofarbam pozadinu i na nju nakačim. I to onda bude jedan, na kraju se potpišem i to bude jedan rad koji je završen. Mogli bismo da kažemo da u stvari vi nastavljate da oblikujete ono što je već sama priroda na neki način oblikovala. Jeste. Evo, upravo ovdje, jel tako je? Jeste. Nešto? Evo, ovdje sam prepoznao jednu trkačicu, sad zavisi kako se to pogleda, može s ove strane, može i s ove strane, ona nešto preskače, trči, eto tako je, to je priroda sama uradila, a ja sam samo to prepoznao i onda ću na neki način da namestim i to će biti lepa skulptura. Pored sebe uvijek imam neki komad drveta i onda ja, kako mi on stoji tu, ja ga zagledam, nekada se desi da odmah nešto prepoznam i onda odmah krenem da radim. A nekada mi treba, pa ga gledam sa svih strana, pa odavde, pa odavde, i na kraju kad mi se nešto pojavi što sam prepoznao, ja samo nastavim to da radim. I najviše volim da radim sa voljim širokim skalpelom, zato što ne moram da ga oštrim, nego kad se istopi, ja ga otkinem i nadam, imam ja tu i ovi, kako se zove, i raznih dleta. Međutim, ta dleta tek ponekad iskoristim, a uglavnom najviše radim sa ovim širokim skalperom i ne treba mi nešto. Imam i ovu, kako bi to rekao, za struganje. Ako dođem negdje gdje treba nešto sitno da se interveniše, onda sa tom, kao šta je to, dođe kao neka bušilica. Inače, nemam nešto puno od alatom da mi treba, ne znam, nija nešto specijalno. Evo, dovoljno je jedan široki skalper i onda ja polako to skidam tamo gdje mislim da treba da se skine. Napravi se nešto i onda to bude, kad se sve završi, bude meni lepo. Kažete da najviše volite da radite sa tim kiselim, je li tako? Sa kiselim, da. A da li je u stvari svako drvo isto za obradu ili se tu i razlikuje? Ima drveta koji se cepa, on nije pogodan za rad. Lep je orah, lepa je kruška, eto to kiselo drvo i tako. Inače, na primjer, što ja znam, sa jelom ne radim, sa... Dešava se da nekada nađem i odzove koren i on je jako interesantan. Onda od lipe koren isto super interesantan i tu ima koje kakvih krivina i može lepo da se iskoristi i ja to onda iskoristim i nešto iskreiram što mi se sviđa i tako to bude na kraju. Osim drveta, vidjeli smo ovdje da ima nešto malo i keramike. Da, išao sam i na kurs keramike u Manakovu kuću i probao sam i to zato što sam odranije volim da radim sa glinom i sa tim glinomolom i rekao sam, ja sam prve radove sam počeo stvari sa glinomolom. Isto sam ga
On se isto odradi i onda sam ga posle farbao i isto može da bude lepo. Međutim, sad sam prešao 100% na drvo i to mi se najviše sviđa. Pred kraj godine, kada su svi prikazivali svoj celogodišnji rad, održan je i koncert učenika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Publika u Staroj Pazovi je u subotu uveče okusila tradicionalni spoj klasične muzike i novogodišnje atmosfere. Polaznici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke su prezentovali naučeno u 2015. godini. U holu pozorišne sale se tražilo mesto više, a pred zadovoljnom publikom su se smenjivali đaci u klasama klavira, violine, gitare, tambure i kontrapasa. Od početnika do onih iskusnih čije izvođenje prevazilazi lokalne okvire. Ja sam i lično jako zadovoljan jer vidim da škola u poslednjih 5 godina ide jednom uzlaznom linijom. Sve više ima nove dece, sve me više onako ljudi sreću na ulici, pitaju pa šta ti to tamo radiš, kako to funkcioniše, bez ičije pomoći. Ja kažem da, kod nas je muzika na prvom mestu, škola lepo radi, lepo funkcioniše i ja ću dati sve od sebe da tako i ostane u novoj 2016. godini. Na repertoaru su se, pored školskog programa klasične muzike, mogla čuti i dela popularne klasike, filmske i tango muzike. Pored solo nastupa bilo je i orkestarskih numera gde su se đacima pridružili njihovi profesori. Izuzetni uslovi koje ova škola pruža deci i profesorski kadar koji radi sa njima uslovili su visok kvalitet naučenog i odsviranog. Kao što ste videli, nivo je zavidan, tako mogu da kažem, ali smo se ipak pred kraj onako po uzoru na Beč svi malo razgalili i opustili i onako se pripremili za sve ove novogodišnje praznike i božićne koje nas očekuju. Po oceni Ljubinka Lazića, prethodne godine je na globalnom planu u kulturi sve stagniralo, dok je za njega 2015. bila uspešna na svim poljima. Ništa nam se tako nešto nije desilo da je vredno pomena, a meni lično je bila jako uspešna, ostvario sam se kao profesor na fakultetu umetnosti u Nišu, proširio sam klasu tambure kod mene u školi, a i ostvario sam se i na privatnom planu. Eto, dobio sam jednog sina i sinovicu, što moram da kažem, i zbog toga sam baš jako srećen, po tome ću pamtiti ovu 2015. godinu. Za kraj emisije još jednom svima vama srećni praznici. Ekipa Kulture u 21 želi vam sve najbolje i da zajedno uživamo u kulturnim sadržajima tokom cele godine, podstičući jedni druge na stvaranje i šireći pozitivnu stvaralačku energiju, jer život je lepši uz umetnost i kulturu. Doviđenja.